Uđi, Petrović, uđi, Petrović. Jesi sad dolazi u školu? Ali, gospodine profesore, nisam odeven za školu. Pa zato ćeš u ćošak. Ali nisam sam, tu sam sa drugom. Pa i drug će u ćošak. Dobro, ništa, Đole. Ajmo u ćošak. Šta je to, Petrović? Son, gospodine profesore. Donesi ga vam. Pa to nije son, to je čudo. Pa vi ste sami rekli, gospodine profesore, sinoć, da ako bude neko čudo, da ga donesem u školu. Kako ga izvuko ste, alaštino moje? Ne pitajte. Cijelu noć sam se vuko po ušću. Eto, zbog njega sam i zakasnio u školu, ali vredilo je. I šta ćete sad s njim? Ne znam. Evo, recite vi. Podnesite ga u Dardanele, pa tamo ne ga stave na led. Ja mislim da ću se nešto pametno setiti.